ovakva akcija za ovo naše mesto je od izuzetno značaja. Malo pre ste već čuli, ulica je potpuno infrastrukturno rekonstruisana, snabljena sa svim mogućim infrastrukturnim instalacijama i na taj način ovo naše mesto postaje interesantno za življenje. Samo da vam kažem da jedino kod nas nemamo pad broja stanovništva. Povećava se broj ljudi, povećavaju se broj mladih, u školi raste broj đaka. To je čini mi se i logično jer je dosta uloženo u ovo naše mesto. Neka gruba računica od pre možda 12 godina pa do danas, preko 1.100.000 evra. Sve moguće radove koje smo nabavili. I ljudi to umeju da cene, prosto je šteta da neko odavde sada ide. Ja baš obično kažem, ko će sad biti lud da se penje na 5-6 spratu nekoj zgradi u gradu, kad ovde ima prostora, hektara da uživaju.